Sam isto Legiji. Legija veliki junak, čovjek sa svojim nedostacima i manama, veliki ratnik, veliki patriota. Kada su mnogi bežali u inostranstvo i sa fronta, on je išao da rizikuje da izgubi svoj život, spasio je hiljade hiljade ljudskih života, znači veliki junak, veliki patriota. Ima čovjek svoje nedostatke i mane, on je svojom hrabrošću i svojim rizikom, nije on išao u rat da se obogati. Razumeš, on je bio finansijski situiran, on je išao da brani narod. Znači, jedan veliki junak, jedan veliki, veliki junak, tako da imao svoje nedostatke i mane, se razumeš. Takav ne postoji koji je bio samo jedan savršen bez mane pa su ga razapeli na krstu pre 2000 godina. Znači, ali ja se ne bavim manama Legijinim, ja se bavim njegovim pozitivnim osobinama, a njih je na pretek.